Ti niko ne brani da tamo spavaš. Ako i po ovde nije žrtva, to sam ja. I niti želim nikad u životu da budem žrtva, zato što znam da Srbija voli žrtva, ali ja nikad neću biti, niti želim. Što se tiče toga, ja to što nekad kad kažem da previše vremena provodimo zajedno, ne reče da to meni smeta, nego da je to činjenica i da se zbog toga i svađamo stalno, oko mrvice hleba koje padne na pod, mi se posvađamo. Tako da, to je samo zato što sam, u prijatnom životu je tako, kad se nekim provodiš dosta vremena, i s nekim naviku da spavaš svako večer 6 mjeseci, ide taj neko ti znači, i on mi tekako utiče na to kako ću ja spavati. Kad pogledam u tu stranu, ona je prazna. Oto što sam žrtva nisam, niti ću biti, niti želim da budem. Oto što sam žrtva nisam, niti ću biti, niti želim da budem. Da napravim od sebe.